ovo kad sam ovo radio i ovo ljudi tamo se skupljali se ovo meštani ovi sela i ajde oni pričaju, a oni svi imaju ove krave i ovo volove i ajde mi nabavimo ovoga pa onako junac star jedno 8 mjeseci bio jedno 400 kila 300 kila i ovo odemo u mesaru i sameljem ja 5 kila ovoga junećeg mesa. I ajde ja da odnesem to u selo a ovi seljani, oni su prepredeni, oni kad nose meso, on ti ne da jedeš. Ali ja ispadnem ovo i on dođe i peče tamo na posao, peče ovo roštilj i ne dati. A ja uzmem ispečem ovo roštilj i ovo i neki su ovo ono juneće ono crveno jako meso. Ispečem ja pljeskavice i napravim i ćevape i ovo. Ispečem ja ovo tim seljanima i neki neće da jedu, a neki ovo jedu. I kaže, posle dođu i meštani, ovi, kaže, to se brzo pročuje. I dođu i oni kaže, kaže ovo dobro, kaže ovo u selu ovako, ovakvih ćevapa nema.